Nakon Super lige među prvih šest u mini ligi između ostalih nastupit će odbojkaški klub Vojvodina, Crvena zvezda, Spartak iz Subotice kao i mali Radnik iz Požarevca. Evo kakvi su njihovi utisci o dosadašnjem delu prvenstva i učinku njihovih ekipa. Ja sam zadovoljan kako igramo, nalazimo se na prvom mestu, lideri smo u domaćem prvenstvu. Pa mi smo iskreno veoma zadovoljni, postavljeni ciljeve koje smo imali u klubu smo ostvarili. Veoma smo zadovoljni najviše trenutno plasmanom u finale kupa, i jedna i druga i muška i ženska ekipa su kvalifikovali. Imali smo, da kažem, jedan pek što se nismo plasirali u finale kupa i to je nešto što je nam ovako, nam daje još dodatan motiv da nastavimo dobro da igramo, da zadržimo prvo mesto i pred mini ligu. Trenutno smo u malo boljoj poziciji, nalazimo se trenutno na trećem mestu, što je ovako jedna lepa stvar. Za sada smo zadovoljni našim plasmanom. Prošle godine smo bili peti u ukupnom plasmanu. Ove godine nadam se da će da budemo četvrti. Kada je u pitanju grupa od prvih šest ekipa, onda je pretenzija na prvo mesto i očekivana. Nadamo se tog 3. marta da ćemo, da kažemo, i uspjeti da donesemo neki od trofeja, što bi zaokružilo našu priču. Nama je, da kažem, negde i cilj da, iako to neće biti lako, da ponovimo uspeh od prošle godine, a to je da osvojimo prvenstvo. Generalno, mislim da ulazimo u jednu dobru formu pred mini ligu, što je izuzetno bitno, i da ćemo uspeti da se visoko klasifikujemo u toj mini ligi. Pa, znate, ambicije svakog trenutka rastu kako mi igramo bolje. Svakog trenutka se rastu ambicije, pa zašto da se ne bi nadali ove godine i najboljem mestu, prvom mestu u ligi.